Život je od malena pred baka Jovanku postavljao brojne izazove sa kojima je morala da se bori. Od četvrte godine boluje od dečje paralize, koja je nastala kao posljedica teške prehlade. 4,5 godine sam ja imala, kad sam se razboljela. I to je kao od zapalenja mozga, sišlo mi u noge dečja paraliza. Išla sam sa štapom uvek, nisam bez štapa mogla. Ali ovako sam se krećala, onako, u granicama, nisam nešto mogla da ide do put i sve to. Iako uskraćena za mnogo toga, do pre 10 godina uspevala je da na svojim nogama obavlja osnovne stvari po kući. Od prošle godine noge skoro više i ne služe, a i u rukama uz konstantne bolove ima sve manje snage. Do prije 10-12 godina sam mogla sa štapom, ali posle bila sam, poslali me na banjicu, operisala sam tetive, dole mi je noga skroz bila otišla, pa sam skočni zglob operisala i to. I onda sam posle na štake i eto tako. A sve, kako vreme prolazi, sve teže i gore. Eto, polako, sestra mi pomogne do prestaru u kuću. Tu malo izađem na sunce, tu ispred vrata. Eto to. A ne mogu ovako. Željna sam. Nakon 7 operacija koje je imala u životu i nekoliko dijagnoza, baka Jovanka ima mnogo lekova koje mora da koristi. Uz skromna primanja od porodične penzije koju je nasledila od oca i kućne nege, ne može da priušti svu terapiju koju mora da plati. Za osteoporozu što pijem, eto sestra, tu imam ovaj jedan što pijem, 2800. I to trebam uveče ujutru da ga pijem. A ja sam pijem jednom na dan, ne mogu, mnogo mi to. Pa sve druge, pa za pritisak, pa ove vitamine, pa svašta nešto. Proteza na levoj nozi, koju je ranije o svom trošku menjala svake 2-3 godine, popucala je jer je nije menjala odavno. Vežem nekim gumama, jakim, nešto, pa mi otekne noga, pa znate kako. Ne cirkuliju, ne mogu da ti pričam svašta, no eto to trpim ja, pa šta da radim. Odlazak do lekara za baka Jovanku predstavlja veliki problem. Prvo zbog skupog prevoza taksijem od Miljevića, a onda i nedostupnosti pojedinih zdravstvenih usluga, jer su stepenice za nju nepremostiva prepreka. Pa trebala bi da odem i kod očnog doktora i da promenim te dioptriju naočara. I da odem i kod Ali Džaba. Ona kaže da očni ima sa doktor u orali. Lift ne radi. Eto tako mi je. I čuti, onda trpi. Kako stiže zima, pred baka Jovankom su nove brige. Ranijih godina bi zimu provela kod sestara ili brata koji su sada i sami bolesni ili preminuli. Najmlađa sestra Zdravka, koja živi u Pančevu, brine o njoj, ali su godine, zdravlje i porodične obaveze prepreka da bude podrška i pomoć sestri. Danas, dok moš kad ne moš, nije baš poželjno nikome da dosađuješ. Ja bi najviše voljela da su moji ranije nešto, bar da imam jednu sobu dole, da ja mogu da pozovem hitnu pomoć da mi dođe, da mi nešto da, neke lijekove i da ti je blizu, da odeš, da se pregledaš, da ovo. Ja nisam ni, eto tako, vamo gore je to daleko. Zima dolazi, ovdje zna po metar pasti snije. I to bi se potpisala jednom da jedem samo, a da imam jednu sobu i eto, vece šolju, pa makar sjela na vece šolju pa se okupala. Dok od baka Jovanke odlazimo makadamskim putem i s prekidanim asfaltom, u glavi nam odzvanjaju njene reči. Težak ti je ovo život kad za malu stvar zavisiš od drugoga. Nadamo se da će njena priča podstaći i ustanove i sve druge koji mogu da pomognu, da pre zime obezbedi smeštaj u kom bi imala bolje uslove za život i potrebnu zdravstvenu negu i pomoć.